U neobičnoj atmosferi vile građene pred kraj 19. veka u centru Beograda, oni barem dva puta mesečno igraju uvek za tačno 16 ljubitelja pozorišne umetnosti. Ova mala pozorišna ilegala stvara u nepozorišnim prostorima već 8 godina. Na početku u jednom podrumu na Đermu, danas u kući u kojoj je nekada živela porodica velikog pesnika Milana Rakića. Oni su Nemanja Puvača, zubotehničar, glumac i producent. Sofija Ristić, diplomirana pravnica, rediteljka i glumica u svom putujućem pozorištu Mary Poppins, ali i umetnički direktor, rediteljka i glumica u Artistima. I Isidora Ristić, diplomirani profesor francuskog jezika i glumica. U stvari, oni svi rade sve. Moram da vam kažem da sam ja ovdje došla iz najsebičnijih razloga. Ja sam došla da se upišem. Može. Čekaj, je li to može tako da čovjek dođe i da se upiše? Pa ne može, ali. Dogovorit ćemo. Pa ne, ali kako birate, kako birate da proširite svoj ansambl? Morali bi da pitamo kako ste rekli, ti si gazda, ne, kako ne, ste? Ne, rekla sam, ona je vlasnica pozorišta. Nema gazda, vidi, ti si ovdje preuzeo ovaj glupi jezik, ovaj šef, gazda, ne, mi fino, mi vlasnici. Da, pravo. Ne, ja sam samo umetnički direktor, a vlasnici smo svi zajedno. Svi zajedno. Svi smo osnivači, evo nas troje smo ovdje, da kažem, jedni od tih osnivača. Mm-hmm. I mi se nismo birali ni po čemu drugom, nego po srcu i po sudbini. To jest, nas dve smo se odebrali još odavno, pošto smo rođene sestre. Tu nije moglo ništa drugo. Viša sila. A Nemanju smo upoznali, da sad ti preuzmi, pošto ja ti ga prvo upoznala. Ja sam treća sestra. Da, naša treća sestra. Mi smo se upoznali kad smo bili klinci. Imali smo desetak, ja sam u sredi 10 i 12 godina, u teatru Levo, odnosno to je posle smo prešli u Teatar Rock, u stvari organizaciju kreativnog okupljanja. Tamo smo se bavili glumom kad smo bili klinci, družili. Tako da se mi znamo, evo, skoro kod brati i sestra. Mm-hmm. A ljude ostale ovako Artistima isto nismo birali konkretno, nego smo se upoznali na nekom projektu 2015. godine i rešili da se ne razvojamo prosto tad, da se družimo i da igramo naše predstave. Imali smo doduše jednu jedinu do sada audiciju 2019. To znači da je bilo mnogo zainteresovanih. Jeste. A i shvatili smo da nam je potrebno još ljudi, pošto neke obaveze nam životne ovako nisu dozvoljavale da se svi posvetimo istom merom. I tada smo primili desetak, je li tako? Desetak da. Ljudi. To više nisu, mislim, novi artisti, to su svi stari sad podjednako. Mm-hmm. Ali ja bi bila najstarija, 100%. Tako da, mislim, evo, vi razmislite, evo, ja se nudim, vi razmislite. Nemamo još ideju kad će biti neka nova audicija, pošto trenutno nemamo... Ja sam došla ovdje da ne dođem na audiciju. Ali ovo je ovako... Ovo je totalni, ono, kriš. Dobro, ovo je nešto kao ispod žita, što bi rekla, ali, mislim, evo, za ovaj javni deo recitacije, monolog, molim vas, dramski, komični... Nešto mora. Vidi da vam kažem nešto, moglo bi odmah, ali to ćemo drugom prilikom. I ajde da sad malo ove stvari pretvorimo u neku ozbiljnost, jer mi se sada u stvari nalazimo na sceni. Tako, ovo je vaša scena. U sceni možda čak i u tako. Sceni. U sceni. Pa da, da. Mi sad glumimo. ovdje si igra Mišolovka. Jeste. Tačno. Samo Mišolovka. Od nas, da, samo Mišolovka. To bi sada značilo da, kada bih ja, recimo, rešila da vas pozovem i da vi mojim prijateljima odigrate predstavu, jel imate to u glavi, recimo, da budete... Mislite da dođemo na neku drugu lokaciju? Tako je, druga lokacija, dođete, ne znam, osmotrite, pogledate, vidite da li je to odgovara. Ja mislim da bi vi trebali da budete naš menadžer. To upravo smo našli funkciju. Možda nisam glumica, ali sam menadžer. Ovo mi se dopada. Nisam ni menadžer. Neki vajni. Ali, palo mi na pamet čim sam počela o vama da čitam.
da bi to možda bila neka nova, potpuno nova ponuda. I možda bi nama bilo svima lakše u društvu i bolje da umjesto žurki na koje smo navikli, od kojih uglavnom više ništa i ne očekujemo jer nam se više ništa posebno pametno ni ne događa, možda bi ovo bio jedan potpuno novi pristup. Vi biste imali uvek neki prostor, a mi bismo uvek imali jednu ozbiljnu pozorišnu predstavu. Bez obzira koliko smo mi bili neozbiljni do sada, vi ste ozbiljni glumci. E, kako čovek, kako beše, šta si završila? Filološki fakultet. I šta radiš sada? Pa trenutno sam u HR-u, bavim se administracijom, ovaj, pošto sam francuski završila, pa Francuzima sređujem dokumentaciju. Ti? Ja sam završila pravni fakultet, dakle diplomirani pravnik, ali se ne bavim pravima. Ja sam pokrenula još jedno pozorište pored ovog, da kažemo, mi volimo kažemo ogranak artista, a to je putujuće pozorište Mary Poppins i pravim predstave za decu. Gospodine? Gospodin je zumi tehničar, već 14 godina, evo, dete bi poslao u školu već, a ja pravim zube ljudima, ali da, evo, vrlo human posao i, ovaj, i predusetljiv, zato što su, mislim, ovaj, moja koleginica me tako pušta da ja uveče zauzmem ovu scenu, preko dana ovaj, radim na tom osmehu. Ovaj, a, uglavnom nam radiš o duši, da. O glavi, o glavi. Uglavnom nam radiš o glavi, ili u glavi, ili u srcu, tako ili... Tako, ali, balansira se. Koliko, a ostali? I ostali su, u stvari, po tome jeste ovo sve zanimljivo. Vama pozorište nije hobi. Nije hobi jer se ozbiljno bavite pozorištem. A izgleda kao da jeste, ne živite od njega. Tako. Kako se niste umorili? Pa valjda kad se nešto toliko voli, onda to je samo pokretač. Ne može da se umori čovjek. Mislim da ovaj, smo se mi prosto tako fino našli i spojili i naše, ne znam, i energije i ne znam, naši sklop naših ovaj, ličnosti. Funkcija, da. Da, da mi prosto jedni druge pokrećemo, motivišemo. Konkretno nas troje, mislim, ja ne bih mogla ovo sama, ne bih mogla bez njih dvoje. Znači, svako je, i to nije određeno kao je ti si za ovo, ti si za ovo, nego kao striktno, nego se to vremenom iskristalisalo ko je za šta sposoban. I ja tačno znam ko je za koje stvari, ja neću ništa učiniti, jer znam da će neko od njih dvoje da, ovaj, da to uradi. Nastavnice. Mi smo da ustanovili kako da se javljamo. Pa ja. Znamo sam htio da se nadovežem, fenomenalno je rekla, ovaj, kako toliko dugo, ok, jeste ljubav, ali mislim da isto tako, mi nismo svesni bili možda do sada, smo mi bukvalno našim nalaženjem nekako smo napravili, kako bih rekao, pogon, znači bukvalno proizvodni pogon, ako sad šturo da kažem, fabriku, tim. Znači kao što firme traže timove, pa tu je kreativni deo tima, tu su ovi što rade, ekonomija, dosadni deo. Mislim da smo se mi bukvalno našli da se međusobno dopunjujemo. Dakle, ako neko suviše plane u nekom trenutku, tu je neko da ga smiri. Ako neko ne zna kako da se izbavi iz neke situacije, tu ovaj drugi. Što se tiče glume, režije, kostima, scenografije, dakle, vezano za pozorišni sektor, tu smo se znači, našli definitivno plus, znači ljubav nam je pokretač, baterija. I onda svi smo tu međusobno da dopunjujemo kockice kako bi trajali. Znači ja tako to nekako... Da, ali i ostali su praktično ljudi koji imaju neke svoje zanimanja, neke svoje profesije. Arhitekte, medicinski tehničari, ekonomisti, šta imamo još? Šumari, kako se... Inženjeri šumarstva. Čekaj, a ko su najtalentovaniji? Iz koje profesije dolaze najtalentovaniji? Pa nemamo kao... No, Nemanja je najtalentovaniji. Jeste. Zbog zuba. Pa ako je ostane bez zuba, ja ću je trebati ne, više nego... Razumem. Pa dobro, svako ima svoj način. Novac koji zarađujete od predstava, ulažete u predstave. Tako je. I niste nijednom imali ono iskušenje da... Ovo je kao... Ko je blagajnik? Svi. Pa dame, ja mislim da je to, ovaj, mislim, imamo da, kolega, dame, njih dve. Pa trudimo se da to sve nekako rasporedimo za ono što nam je najpotrebnije. Imali smo epizode kada smo se častili i išli u pozorište, na primjer svi zajedno od tih karata. Zavisi za ostale predstave koje se ne igraju konkretno ovde. Je potrebno da se plati prevoz scenografije do određenog mesta da igramo. Mi imamo veliku scenografiju jer smo ovako baš ambiciozni, to se stoji u našem podrumu. Tako da za svašta nešto je potreban novac, to je sigurno.
Tako da se trudimo da, da nekako izbalansiramo i ono čisto što je stvarno... Čisto se zapitamo gde smo potrošili te pare. Da, eto... Gde je lova? Da, da, to vas pitam, zato što su to još dve predstave, je li tako koliko ja znam? Ili tri? Koliko imate još? Tri? Pa još dve su igrajuće. Da, imamo tri, mislim četiri ukupno, tri koje se igraju na sceni, ali dve igramo, da kažem, redovnije. Ovu treću nismo dosta dugo. I može se reći da ste privatno pozorište? Pa jesmo, zvanično i nezvanično. Privatno ste pozorište, šta se to tako tačno znači? S obzirom na to da nekad smo davno pričali, a ljudi to dobro znaju, nije lako ni mladim glumcima koji su završili akademije da nađu neki svoj angažman. Dugo su nekako tumarali tražeći negde neko svoje mesto, a onda i omatore čekajući neke uloge i nikada te neke njihove divne nisu ni stigli da odigraju. Koliko je teško uopšte baviti se umetnošću u Srbiji i finansirati umetnost? Minut ćutanja. Teško je. Teško je sigurno. Mi nismo toliko nekako baš zbog tog saznanja da jeste teško i da se teško i odvaja novac i da se malo novca odvaja i da je pitanje da odlazi taj novac i kako doći do toga. Mi se nekako i nismo upuštali uopšte potragu i nismo nikoga pitali za pomoć najčešće, zato što nismo to želeli uopšte da se bavimo možda tom stranom umetnosti. Mi prosto nismo ništa očekivali. Mi smo želeli da stvaramo zajedno i zapravo svaki početak na ovaj... na pravljenju nove predstave izgleda tako da mi kažemo hajde ovo da radimo i sad da li će neko to želeti da gleda, gde ćemo mi to da igramo, to su sve stvari koje dođu poslednje kad je vreme za njih. Tako smo zapravo i počeli kada smo se skupili, kada smo rešili da radimo... A koja je bila predstava prva? Zajednički stan, komedija Gute Dobričanina, postoji film. 60. godine. Ko bira repertoar? Mislim, kako se dogovorite da to bude recimo zajednički stan? Zašto zajednički stan? Pa konkretno zajednički stan je bila Isidorina i moja želja od kad smo bile ovolitske. Mislim, to nismo bili zaljubljene u taj film. I rasli smo na takvim stvarima, filmovima, serijama, emisijama dečijim. Tako da kada smo dovoljno odrasli da shvatimo da možemo od toga da napravimo predstavu, čak smo tek kasnije shvatili da je zapravo film nastao od predstave. Da je to zapravo pozorišni komad bio. Veoma popularni i dalje od Srbije. Da. Tako da mi smo tako sela i onda smo preslušavale film koji već inače znamo na pamet i zapisivale ručno tekst. I onda smo došli kod naših prijatelja i rekli ajmo da radimo ovo. Da, bili smo uporni pre svega, ali mislim i ta prvo želja i volja i kad smo pitali sad financije, da. Mi i naš prvi projekat smo isfinansirali bukvalno iz našeg džepa, koliko je ko mogu da da dinara. Od plate. Od plate, od roditelja, od džeparca u tom trenutku. Još uvijek nisu ni radili. Tako, da, to je ipak bilo, da, zaboravljam da je to ipak bilo davno, a vi ste, znači bili ste klinci. Zanimljivo je, to sam danas imao neku retrospektivu, malo dok sam razmišljao, iskreno nisam se pripremao, ali mi je padalo na pamet svašta ono kao fleševi. Ja nisam nija tako da smo okej. Rekao fleševi neki me udaraju, da daće sad svetlo na kraju tunela, šta, nije, da, došao sam. Ja. Nego šta sam se sjetio, bože. Kako smo nastali, znači predstava Zajednički stan, prvi put na sceni, ali pre tog izlaska na scenu mi smo zapravo došli nekako u konekciju sa jednim gospodinom Perom Đurđevićem koji je tada nešto vezano za Zvezdara teatar, on je neko nešto oko osnivača. Da, jeste, moja mama ga poznaje, sticajem okolnosti. A znači bez mame i tate ništa. Roditelji su nam velika, mislim, podrška. Veliku ulogu. Tako je. I tada su nas oni podržavali, mi nismo imali scenu na kojoj ćemo da igramo predstavu. Mi smo čoveka i njegovog prijatelja pozvali u kuću, znači Sofije i Sidore, da. I oni su nas ljudi gledali evo ovako, baš znači naše prvo igranje zapravo je bilo ambijentalno. Što smo mi bukvalno njima dostavili oko 200 stolice, oni su ljudi ušli i mi smo tu, ne znam, su tu bili neki vaši u kući, nismo ih pozatvarali. Bila je naša baka pokojna koja je čak u jednom trenutku išla do kupatila, nije ušte znala čemu se, šta se dešava, ona je izašla, žena prošla. Vratila se. I ljudi su se oduševili zato što misli da je deo predstava. Da. I mi smo to igrali, mislim, igram slučaja Zajednički stan se dešava u tako jednom stanu. I mi smo to odigrali, to je bilo onako euforično i porazbijali smo deo nekih rekvizita. Sećam se, taj tiganj koji se koristi je pukao, pepeljara se razbila na terasi.
mi smo nas je znoj oblio, bukvalno, pritom ono, ja u kostimu, imali smo te neke perike, mislim, nevjerovatno što čega smo se sve dosetili tad. I kao, eto, posle toga, mi iz tog podruma u stan, iz stana na scenu, i kao posle toga, eto, sljedeći projekti, dalje smo nekako zajedno posjećali, birali tekstove, manje više Sofija i Sidora su se najčešće bavili tom režijom. I tako, evo, sad, da kažemo, ulažemo dobijeni novac u naredni projekat, u održavanje ovog ansambla i pozorišta, pošto nemamo ni svoju zgradu, dakle, nemamo, da kažem, mi ne primamo plate. Vi ste u stvari kućno pozorište i možemo lepo reći ljudima da, evo, ja sam imala ozbiljno dobru ideju, ja vas vidim kao ono nomade totalne, ono lutajuće beogradsko pozorište od kuće do kuće. Sad su moderni bili izbori, znaš, ono, pa vi od vrata do vrata, pa pitajte. Kuc, mi je pozorište. Već su nam predlagali slične stvari, pošto smo mi ovako inače nerazdvojeni drugari. I, ovaj, i kad smo počeli da idemo po svadbama zajedno. Ne igrate onda po svadbama. Pitali su nas ljudi zašto ne delimo vizit karte, pošto smo stvarno kao neki zabavljači. Gledamo tamo i sad mi se ne trudimo da zabavljamo ljude, mi samo se zabavljamo međusobno. Postojimo. Vi samo živite svoj život. Da. Ali onda se ljudi pitaju kao zašto vi ne stavite plaće nešto kao ovo neka agencija. Da idete po svadbama i da animirate gosti. Tako da eto, možemo i predstavu. Ali sad šalo na stranu, konkretno kod Mišolovke, ambijent i sama kuća u kojoj igramo predstavu je naš, da kažem, deveti lik u predstavi i ambijent je jako bitan i sve stvari koje se ovdje nalaze su autentične i baš pripadaju tom, kažem, vremenu u kojem je smeštena Mišolovka, tako da bi to bilo malo teško izmestiti jer je dosta onako važna je ta atmosfera koju mi dobijemo ovim mestom, ali naravno se može da se adaptira. Ali drugi tekstovi, drugi projekti. Da, kažemo nešto drugo, sve mi šalopiš. Nije, možda razmišljate o tome, recimo kad vidite neku dobru kuću, onda napravite ovaj tekst uz tu kuću i odigrate. Da, i onda uvijek imate i pozorište, znaš, imate i scenu i ne tumarate, znaš, ono. Kao do sada imamo Deda Mraza novu godinu, do sada su vam letnji izlasci, pozovite nas, dolazimo u vaše kuće. Ali nije loše, moraš priznati. Fenomenalno, ja sad ono što hoću da vas pitam, vi ste zapravo svi amateri, ako se to tako kaže. Pa, tako. Kakva je razlika između tog kao profesionalnog i amaterskog i pozorišta i te glume? A, mi imamo utisak, ja imam utisak, da se mi mnogo više dajemo onome što radimo. Jer radimo to baš čista srca iz ljubavi, isključivo. Mi nemamo ništa materijalno da kažemo od ovoga. I svaku ulogu, svaki projekat, predstavu koju smo radili, bilo da je to komedija ili neka, da kažem, drama ili thriller, kao što je Mišolovka, radili smo onako štreberski, školski i potpuno predano. I mislim da je ta energija koju mi dobijamo tim našim trudom da se razlikuje od onoga što se dobija u nekim profesionalnim pozorištima. I eto, to je to, kraj. Zato što smo svesni da, mislim, evo sad mogu da kažem u svoje ime. Ja sam uvijek bila željna tog znanja sa Fakulteta dramskih umjetnosti. Ne smatram da sam bogom dana, da sve znam i da, ne daj Bože, znam više od ljudi koji su profesionalci u tom poslu. I baš zato sam se trudila da sama čitam, da se informišem. I onda čim nešto pročitam novo vezano za režiju, jer je to većinom moj posao, onda odmah to prenosim njima, trudim se da radim po tom nekom školskom sistemu. Ali ono što sam htjela da se nadovežem na Isidoru, mislim da nije to samo slučaj i razlika između amatera i profesionalaca, to maksimalno predavanje sebe. Mislim da je to od čoveka do čoveka. Evo, konkretno sada mi imamo u trupi imamo kolegu koji je trenutno student glume i imamo kolegu koji je diplomirani glumac. Od skoro je sa nama, u Mišolovci je, i ja isto vidim da je on jedan od nas. Da si ti neko i ti takav kakav si, ti takva kakva si, sebe vidiš kako za 10 godina? Pa, baš ovdje gdje jesam. S ovim ljudima i možda sa još nekim novim. Nekom možda proširenijem sastavu.
sa više predstava i sa možda i više ljubavi od ovoga što pravimo. A da si neko da možeš da... A možeš, svako od nas može da utiče. Da sam neko u našem matičnom pozorištu. U zgradi, doslovno. Ja sam taj, da. A da sam neko... Da sam blagajnica. Da sam blagajnica, ne, pa ona je već pravnica. Ne, nisi si... Nisam, ja sam za malo pravnica. Ti si za malo pravnica, da. Tako je, sestra je pravnica. Dakle, da si ti neko, već bi to bilo to pozorište. To je gala, pa da. Mislim, pošto sestra i ja uglavnom isto imamo jedan mozak, to uvijek kad govorimo. Ja isto to što je ona rekla, baš sam razmišljala da li ćete nas pitati. Pa kako da vas ne pitam, mislim da to došlo, osim da se upišem u pozorišnu trupu i da vas pitam da ste vi neko. Da sam ja neko, mislim da bi ovako bez ikakve skromnosti artistima obezbedila matičnu kuću, zgradu, šta god. Prosto. Jeste probali, jeste pitali nekad nekog, jel to može, jel to pa ide nismo, po tim opštinama? Baš se nigde ne guramo i ne pitamo. Ne pišemo te projekte, kažu nam zašto ne pišete projekte, pišite godišnje projekte, a mi ne možemo i time da se bavimo. Mislim, ne kažem sad kao, evo, ovo je casting, treba nam nekog da mi piše projekte, zato što volimo stvarno sve da što možemo, radimo sami, ali taj neki papirološki deo nas baš davi. Mislim, ali vas neko video od tih ljudi koji odlučuju, recimo, je vas neko pitao, neko recimo, evo ovdje preko puta ove kuće je opština Palilula, bukvalno opština Palilula. Mm-hmm. Da. Pa dobro, s opštine nas pitali, nismo ni mi. Jedino koga smo pitali su naši roditelji, možemo mi u podrumu da pravimo predstavu. Tako da to su bili jedini. To je jedino koga smo pitali. Da. A čekaj, da si ti neko? Da sam ja neko, da, okej, okay, izbeći ću to za 10 godina. U stvari, može da se implementira, ajde. Ne, ajde, lično. Zaboravi na 10 godina. A dobro, šta sad, šta imaću? No, da pređemo ove Isusove, pa možemo dalje. Da, ove Isusove. Da, sad ćemo, samo što nisam. Pa, iskreno, evo sad, kad malo razmislim 5 sekundi, da sam ja neko, svima bih omogućio, i uključujući sebe, pravo na izbor. U svakom smislu. Mislim, jeste to sad malo škakljiva tema, ali baš mislim da... Ne, da nije uopšte škakljiva tema. Htjela sam da vas pitam, jeste bili na glasanju? Pa jesmo. Pa mislim, imamo to pravo na izbor. Ali ja bih zaista dao svrhu i suštinu, znači tom pravo na izbor. Kao što smo mi, evo, izabrali jedni druge, eto taj emotivni moment, kao što smo mi izabrali da se bavimo pozorištem, nismo znali gdje će nas to baš odvesti, jer znate, svi se mi bavimo kao klinci, ono, roditelji vas bacaju, ajmo vaterpolo, ajmo plivanje, tenis, ples i tako dalje. Ovo je onda se vi kao stacionirate na taj jedan posao. E, ja mislim da je to pravo na izbor da radiš ono što voliš. Dakle, ako se baviš nekim poslom, ok, u redu, evo ja pravim zube, volim to da radim. Neko ne voli svoj posao i to je u redu. Ono, radiš kao neki kasir ili ne znam, neću sada ni podaštavam neke druge profesije, ali bitno je da u nekom trenutku dana ti imaš izbor, znači na kraju dana. I onda za 10 godina da ti i tad možeš da izabereš. Znači kad dođeš u neku situaciju, ne znam, da ne budeš u bezizlaznoj situaciji, levo, desno, znači, ok, hoću da se bavim pozorištem. Evo imamo kolegu koji ima 40 godina, dobio je dete, promijenio posao, mislim, ono kao visi sa žice, bukvalno, znači i time se bavi. Evo, on ima izbor, on je kao i dalje u pozorištu. Dečko se bavi preko 15 godina pozorištem. Ja njega gledam i ono kao oduševljen sam, mislim. Gledam njih i gledam kao sebe. Ima snage za sve nas, mislim. Da, to je ta energija. I eto, znači, da sam ja neko, omogućio bi svima to stvarno pravo na izbor, znači u svakom smislu. Ne pa lepo, našo, hvala. Jeste zadovoljni našom pričom? Ja sam mnogo. Baš mi se sviđa ovdje kod vas.